Ovaj tekst koji sam napisao upućen je za sve vas. Poslušajte, probajte da se nađete. Znam da ti nije lako. Niko ti nije objasnio kako život funkcioniše. Padaš kako zbog svojih gluposti, tako i zbog okolnosti koje ne možeš kontrolisati. Boriš se, ali osjećaš da gubiš snagu. Da tvoj život tapka u mestu. Imaš želju da se promeniš, ali u dubinu misliš da to neće uspjeti i da nema nikakvog smisla. Pre svega da ti kažem nešto. Nisi ti kriv. Zapamti to. Prosto su se izdešavale neke stvari u tvom životu zbog koje je snalaženje i odlučivanje postalo teško i naporno. Zapamti još jednu stvar. Nisi ti u tome bez igde ikoga. Ima mnogo ljudi u svetu koji se osjećaju kao ti, ali to veštije kriju od tebe. Neki traži sebe i put svoj u kratkim satisfakcijama u životu. Svašta rade da prikriju pitanja koje se stalno provlače. Ko sam ja? Kuda treba da idem? Da li ima smisla da se promenim? Neki odu na posao i prave se zauzeti ceo život. Neki odu u alkohol, drogu, lekove, kocku, neki jure pare i uspeh, ali svi se jednom duboko zagledaju nad prazninom svoje duše, zastanu i užasnu se pripomislim da zapravo to nisu oni i da njihov život nema smisla. Tad maske spadnu. Pogled im se izgubi u daljini i shvate da to sve rade da sakriju sebe od drugih ljudi i odgovora. Svi ste vi tu isti, bez obzira na fasadu. Kad se desi da upoznaš nekog ko sigurno i stabilno gazi kroz život, oduševiš se i kreneš za njim, a ne prođe mnogo i shvatiš da je takva pitanja sebi i ne postavlja. Da je taj nesvestan svoje nesvesti. Da je srećan što je glup. Ispod tebe je daleko. Opet razočarenje. No ako tako nastaviš, nećeš imati više kome da veruješ. A i ako neko naiđe ko zna odgovor, ti ćeš se predati govoreći da nema od toga ništa. Sjetit ćeš se koliko je pre njega bilo posrnulih i pognućeš glavu. Mogu li te posavjetovati? Ali ne kao psiholog ili pop ili roditelj, već kao neko ko te voli i kome je stalo do toga da ti živiš i budeš srećna osoba. Hoću da svetliš i zračiš uprkos mraku i zmijama oko tebe. Hoću da ti budeš ličnost koja spasava svet. Da, upravo to. Ovo nije samo farsa, već istina. Ako ima mnogo izgubljenih, kako ćemo im ti i ja pomoći ako sebi nismo pomogli? A kad svako ko pročita ovo to uradi, eto kako ćemo spasiti svet. Šta nam je činiti? Nemoj me tražiti. Ja postojim. Ali ne da bi bio pored tebe i gurko te dok ne upališ, nisam ti šef. Neću te ni savjetovati, nisam ti psiholog, a neću ti ni popovati, imaš ti ko da ti popoje. Na mene gledaj kao pokojnika, ali ne onog upokojenog,
već na onog spokojnog. Dakle, kao na spokojnika. Ja sam zapravo tu da ti kažem da se ponosim tobom. Uprkos tvojim padovima. Ali da ti kažem da te poznajem i znam da možeš bolje od toga. Sve što radiš, radi zbog sebe ili zbog mene. Na tebi je izbor. Jer sam ja poput vetra, ili bolje reći poput vazduha, i zaista ti kažem da će te pre vazduh napustiti nego ja. S tobom sam u svim tvojim mukama, problemima, tišini, radostima i suzama i u svim tvojim odlukama. Ja sam zapravo čuvar tvog pravog ja. Ne zameram ti što me ne poznaješ, ali bi voleo da me voliš, bar delić koliko ja volim tebe. Kada rešiš da ti bude bolje, kako ćeš to učiniti? Na koji način? Reći ću ti kako sam ja to sve izdržao. Gurao sam dan za dan. Nisam razmišljao o velikim planovima, niti nedeljama unapred, već o tom trenutku koji je ispred mene. Bilo je momenata kada mi je dat med da pijem, pa sam se osladio, ali sam znao da će pelin biti sledeći, pa se nisam mnogo radovao. A već sutra kada sam pio pelin, a morao sam, nisam očajavao jer sam znao da što je pelin gorči da će med biti slađi. I tako dan za danom, pa kako mi se servira. Dao sam sve od sebe zbog tebe, ne zbog sebe. Sad bi volio da ti daš sve od sebe zbog mene. Koliko god da to bude, neću ti suditi. Uzimam svaku mrvicu ljubavi koju mi daš. Smejem se, setih se da su me neki iz Milošte nazivali prosijakom ljubavi. Drago mi je zbog toga. Ako ne znaš ko si ti i čemu tvoj život služi i zašto se sve dešava, reći ću ti. Na kraju krajeva, ja sam jedini kompetentan da ti dam odgovore na ta pitanja. Ja sam taj koji će ti otkriti tebe kada me upoznaš. Ja sam onaj koji jesam. Zapamti, volim te i ponosi sam tobom. Možeš ti.